И ајде узми мој, да не оде на глав. Што би одшо на глав? Sada sve ima stanje, doručak, ručak ili večer ili užino? Halo, pa ko to uživa dole? Aj, pa da, gdje si mačko? Gdje si? Ti žičića? Mića? A gdje si ti? Gdje te da te duzme? A, gu, jao, ste neko lep. Да. Не знам за кой си за пране руски или ябълки. А, ста, само за пране ябълки. Не знам, че да за... А ти казвам. Че да за после нещо да видиш. Пап, да за си кръху на водата. Да. Олеко ме срани. Дръж. Kako igra si na ovu muziku, a? Jao! Lepo, a? Ajde da motaš jednu cigaricu za želju. Oću, čekam, oću. A mene malo da sniješ? Ovako da se zgodno. Čekaj da kada da kopeva. Gde si, bebo? Mazo! Ne znam da li je vlada. Ništa skoro nije. Moj? Malo me odagi. Uh-huh. Ovako mi je muzika kazao. Da li sam luda ili da se okrenem? Ne znam sad, to ti znaš. Ovako? Da vidim. Lepo. Pa ko što ga repa? Ja hoću cigaricu i ako mi nisi pojela sve suve šljive tamo iz onog mojeg špajza, da pojedem nešto. Gladna sam da. Hladi se mleko. Sad ću malo da se... Hajde malo igre nam čačka. Mleko je tu, sine. Evo ga ono. Samo da se opa. Jeste, ljubav. Ja, mama. Baš mi smiješao, da? Pa jeste, nemoj da verujem. Ja, ovako desim da budem mama. Ne ličim da mama? Pa ne ličiš. Koliko i ti na taš. Ne. Alo, jeste! Ej! Alo! Znak! Ostao neka prošljiva za kakvim? Jeste, ostale su i suve šljive i 300 čuda i... Eno ti integralni tamo isto. Pa neći slep. To baš ako bude moram. Jude. Evo tamo, Tanja. Gdje si ti sakrio? Tu su ti tvoje sisige. Jo, da nema moje ratne zalihe. Vidi što ću ti dati. Mazo, tu smo, ljubav, ja prijemo to te može jedan. Uzmi jedan. Čekaj, posle, trvati nju, ona pizdi. Gde si ti? Evo vidi, vi ko si gura si, ne? Gde, pa, gde, si normalno? Ona uživa se, pozina, uživa se ko gura glava, znaš, iza. Gao, ej, kao, ej, evo tu si još malo paletim, si ne. Kako te čuvaj, mama, je tato, si ti na glavačke. Vi si gura. Ludaci, pa da.
Ne si me dao smije. Nisi blesao vas mi? Alo, Ludo. Pa to ne znači. Ne govoriš. Srčak? Ajde to usnem, ajde. Uvidi tu, a? Tu samo je kukuška. Sad je već kukuška. Pa nemoj na glavačke, ti mi izgubim. Evo vidi kako smo lepki ubavi. Nemoj parče šmarci, nemoj mali. Nije lepo, ljubavi. Šta mi želimo, za topu ili... Uhodila mi za bradu! Šta je bre? Šta za kofu ti? Čekaj bre! Pa sve ti ruk! Ajde brate! O bože! Mogu bre da se izborim sa tobom! Nikakva se! Zampa se! Nije da želimo za to upo ili će nimam pravo za... ovaj... kako se zove? A što je za matematu? Pa možemo sad za matematu. A što ima u tom? Pa tamo ti snimi ovaj... Lord of Rings. Aha. Gospodari prstena. A? Pa može, kako hoćeš. Ovo želimo pozvati to upo? Ili idemo pravo za ovaj... kako se zove? Pa ne znam. Koliko je se sad? Kako me sad? Sada je 2:30, sad je počela tektura. Evo je tek sada u by Tomo Cave, počela tura. Znači za Rotoru, očinimo sa Tupo ili idemo za Rotoru? Pa ne znam, šta ima Tupo i jezer, jel? Pa da, veliko jezer. Mi sad vidjet ćemo po vremenu. Ovo idemo za Mata Mata ili... Pa može, jel? Sve što puno na mapi. Mhm. kilometara i sve, pa da vidimo. Da bi stigli na vreme Rotoru, znam, zbog smeštaja i sve. Treba da uzmemo hotel negde blizu jezera. Pa neki hotel ćemo to sviđa. Moramo trebati predstavno. Nećemo se sviđa hotela, hotel sa strana je uvek lošija, čim se ubrejuje. Ne, ićemo u restoran negde. Pa, normalno. Da. Treba nešto da prespavamo, a da bi smo ovaj manjili trošak, da bi da spavamo u kolima. Spavat ćemo svi u kolima, kjeve ćemo u hotel. Šali. Ne, uzet ćemo... Da ćemo svi četvoro. Ja bit ćemo na stolicu. Tata ćemo na drugu stolicu, a ja i mamu ćemo u kraju. Tu on ima svoj krevet, jer ponesi mi ova kolica. Da, ti možeš u kolici imam. Tata će na stolicu. Ja ću na prečku, onako naslonjen na kolica. Svi po redu stolicu i menjat ćemo se u krevet na krugu. Na pola sata. Ti pa, mamo pa ja. A ne valja kažu mogu da se leži. Pa je. Ti se ukočeš, nije zdravo. Prosto. Nije dobro, si čula se. Ti si čula se baš čula. Odan. Si ne, ali ima Batmana koliko hoćeš jebote. Boga mi, komponencije, uniforme. Šta će ima ovaj Tomo Kevsi, vi kada nije...